Vremenske prilike na kakve nismo navikli u maju onemogućile su nas da krenemo u običajnu sadnju cveća, kao i svakog proleća. Uslovi su se za te poslove stekli ove nedelje, što je za radnike javnog komunalnog preduzeća Obrenovac značilo puno posla. Za potrebe ovogodišnje prolećne sadnje obezbeđeno je oko 4500 cvetova rasada. Sadnja se vrši na 300 metara kvadratnih u 155 visećih žardinjera koje se nalaze na kandelaberima javne rasvete, 36 žardinjera na polukrugovima i na metalnim konstrukcijama sa žardinjerama i u piramidama. Ove godine centar grada ulepšaće nam petonije, ukrasne koprive, surfinije i muškatle. Ovo su vrste koje dobro podnose visoke temperature i naravno bez adekvatne nege opstanak cveća u gradskim uslovima bio bi skoro nemoguć. Zaposleni u sektoru zelenilo vodit će računa o zasađenom cveću redovnim zalivanjem i prihranjivanjem, plevljenjem i ukopavanjem. U sadnji učestvuje 6 do 8 radnika koji će u narednom periodu i negovati ove biljke. U komunalnim službama kažu da je za njih ovo onaj period u godini kada ima najviše posla. Jeste počele da ulepšavate grad? Jesmo. E pa super. Vidim da ste krenuli da baš lepo izgleda. Jesmo. Da, vreme je poslužilo i sad može. A kažete mi, ovo cveće sve treba da se... Sve, da. Sve treba da se posadi. Sve. Vidio sam tamo ispred opštine ono što ste postavili. Prelepo je. Sviđa vam se. Sviđa mi se, odlično. Ajde da sedemo i da popijemo neku kafu. Ajde, sad ćemo. Ostavite kolica pa idemo da odmorite. A kada se naradite od ranih jutarnjih sati, kafa je slađa, posebno sa pogledom na gradski trg, koji postaje sve lepši.